Teško zaista na to odgovoriti. Rusija je uređena zemlja, po meni poštuje međunarodno pravo i čini mi se i pravoslava sam Radjevija u Rusiji. Nije nas tukla, bombardovala. Povijesno nas i tukli, bombardovali, bez obzira na ekonomsku tu situaciju koja je povoljnija. Pa Radjev je u Evropskoj uniji. Mislim da je jasno sve, ako se razumijemo. Evropska unija i to je to. Vidite se, zašto svi idemo tamo, a niko ne ide u Rusiju? Više mogućnosti, više posla, bolji novac, bolji standard. U Rusiji ne bih. Daleka zemlja. Evropska unija, ne znam sad. Moguće prije da bi tu. Zbog čega? Pa ne znam, možda Evropa ovam, šta je za Austrija, tako to. Eto, volim Rusku federaciju, sam 15 u fin grada, primjer. U Beogradu, u Evropi je fin Hamburg, ona Sjeverna Luka, ima lijepih žena. U Rusiji, u Evropskoj uniji, teško, zato što bi nabuđali cijene i baš ne bi bilo drago da živim od malih para, a velik doprinos. Ovako, u Rusiji, zašto mislim da je možda čak i uređenije nego Evropska unija.